Gradonačelnik Bane Spasović sa svojim saradnicima obišao je radove u ulici Čede Vasovića u mesnoj zajednici Radna Mala kod benzinske pumpe, kao i radove u mesnoj zajednici Burjan i Sopot. Da se zahvalimo gradonačelniku i gradu, naravno prezadovoljno smo sa radom u ovoj ulici Čede Vasovića i uopšte u mesnoj zajednici našoj. Znači, odnosno na protekli period, veoma se dosta uradilo, kao naravno i u buduće. Znači, ovde su, narod je veoma zadovoljan i tako da sve pohvale za grad i za dalji napredak. Ja hoću samo jednu da kažem, koliko to vredi i koliko je to lepo ovo što se danas radi i kako to izgleda. Kad vam neko dođe u goste i vidi da se to uradilo i kaže, ej, pa ovo je sad prva liga, bre, lepo to izgleda. Znači, to nam je najveća pohvala da nešto radimo i da se nešto dešava u ovom gradu, zahvaljujući gradskoj upravi. Da se nešto vidi. Da, da. Znači, to je najveći dokaz, najbolji dokaz da se nešto radi. Kažem, ovo su odbornici u Skupštini grada Požarevca, upravo sa ove teritorije. Ovde je i treći odbornik, kao što vidite, Gornja Mala ima dosta, kao jedna od najvećih mesnih zajednica, ima dosta predstavnika u našem parlamentu. Volim uvijek kada dođem na licu mesta da upravo ili predstavnici mesne zajednice ili odbornici kažu svoje neko mišljenje o radovima koje sprovodimo na njihovoj teritoriji. Samo ću vam reći, ako imam i ako mi služi sećanje, za Gornju Malu mesnu zajednicu odvijaju se radovi u nekoj vrednosti blizu 50 miliona dinara. Znači, govorimo o svim radovima komunalne infrastrukture. Ovde se radi, da kažem, ova leva strana ulice Čede Vasovića od gradu prema izlazu za Đure Đaković, u dužini blizu ne u dužini, nego 1900 metara kvadratnih površine se radi trotoar, nekih 1100 metara se rade parking mesta i ono što je najvažnije, imaće 81 parking mesto sa ove strane ulice i to uređeno po svim pravilima, saobraćajnim propisima, i vodilo se računa da parking bude tako obeležen, da ta parking mesta budu tako uređena da ne ometaju saobraćaj i da zapravo saobraćaj normalno teče, da ide to svojim nekom brzinom. Trenutno sada se izvode radovi na teritoriji grada Požarevca, tačnije rečeno Gornje Male, Burjana, Bulevara, mesne zajednice Petka, putna infrastruktura u dužini od preko 3 km, što apsolutno nije malo. Ne mogu sad i tačno da kažem koja je vrednost ukupno svih tih radova, ali ono što smo pričali, da ove godine grad će uraditi preko 22-23 km metara asfalta, pričamo o dužini, znači tih ulica, prema tome to apsolutno nije malo. Vi imate podatke koliko se samo na nivou Srbije uradi puteva, pa evo, dobit ćete verovatno i zvaničnu informaciju krajem godine koliko je urađeno puteva na teritoriji Srbije i koliko samo Požarevac kao grad učestvuje u tome, procentualno. Znači, prilično veliki procenat za jednu lokalnu samoupravu kao što je grad Požarevac, i naravno građevinska sezona trajeće cele godine i nadam se da da će nas i vreme poslužiti u narednom periodu. I odmah da kažem za naše sugrađane koje su sa ove druge strane Čede Vasovića, da se završava i tu projekat za rehabilitaciju, da tako kažem, i rekonstrukciju trotoara, i pretpostavljam da će oni već i sledeće godine našim budžetom biti predviđeno da se i sledeće godine upravo radi ova druga strana ulici, da će biti zapravo jedna moderna saobraćajnica na ulazu u Požarevac. Uvek će biti oni koji su zadovoljni, nezadovoljni, i treba pre svega da znaju da su se parkirali na trotoaru, da su sprečavali pešake da prolaze ovde bezbedno, da je bio i ugrožen saobraćaj. Postoje tehnički propisi, ovde niko ne radi nešto ad hoc, nego treba da se radi po propisima, i najbitnije je da oni imaju sada uređen parking,
a verujem i siguran sam u to da ni oni nisu bili zadovoljni da parkiraju, niti pešaci da parkiraju ovde, i pitanje koliko je ta tačna informacija kada se parkira kako ko hoće, a vrlo dobro često svi ovde provozimo i znamo da su se parkirali u dužini, znači paralelno sa ogradom i putem. Ovde će biti koso parkiranje uglavnom, prema tome sigurno su dobili više parking mesta nego što su imali na trotoaru, a da ne pričamo o bezbednosti i bezbednoj kulturi ponašanja u saobraćaju.